Aleksa Šuković i Sara Milivojević. Aleksa iz Kragujevca, Sara iz Brčkog. Kreće prvi Aleksa u timu Cece Ražnatović. Prva pesma Luda kao ja, Željko Joksimović. A pored mene Aleksina mama, dobrodošli. Hvala, bolje vas našla. Samo bez treme, gospođo, pozitivno. Ja bih da pričam o nama, ti bez reči govoriš. To što te muči i slama, sebi sama napraviš. I sve što sagradim s tobom, jednom rečju porušiš. Iz tvojih krugova pakla, čak i sama izlaz ne vidiš. Ja bih za tebe bio sunce, al tebi svetlo ne treba. Ko može napraviti dugu, ako stalno gleda tugu, samo luda kao ja. Ja bih tebi dao ljubav, jer meni više ne treba. Ko kule peska stalno diže i da popravi stiže, što se popraviti da. Samo luda kao ja. Luda kao ja, samo luda kao ja. Gledaju ga i slušaju. Hvala tebi, Aleksa. Iz Kragujevca se prebacujemo za Brčko, Bosna i Hercegovina. Sara Milivojević, devojčica koja ima 17 godina. Ovde su mama i baka. Dobrodošle, dame. Fina. Je li fina? Jeste fina. Fina. Jesu frajle? Jesu. Frajla je jedna ovde, dobro. Ana Bekuta mentor, je li tako? Da. Da čujemo Saru. Eh, da mi je malo para da te vodim ja na put sveta, da te šetam vozom provoza. E da Bog zna da tebe volim ja odavde pa sve do Sibira. Eh, da mi je malo časti da te pitam ja, odmah bi se luče moje za te udala. E da baš ja da ti kažem da pada sam za života mira. Fina, fina, ja nisam tako fina, neka te noćas slaže moja krinolina. Fina, fina, ma stvarno nisam fina, pusti me noćas bezobrazno da ti svira. Fina, evo i mentorka igra. Da. Dobro, ajmo Saro, da vidimo kako ćemo to da izvedemo do kraja. Dosta im utisak. Eh, da mi je malo više vremena za sve, da pod kožu uđem tvoju i da nema me. Eh, da nek te u sve svuda traži me, a ja u tvome srcu. Krinolina, fina, fina, ma stvarno nisam fina, pusti me noćas, bezobrazno da ti svira. Hvala Sara, aplauz ovde od Marije i od Milija. Jedan glas za Sara dodeljen Aleksi, koji kreće svoju drugu pesmu. Ona je malo mangupska, ili malo više, ne znam, kako ko doživi. Čolić Zdravko je peva, opa! Ajmo malo movinga, da osetimo scenu. Svi traže da se ispoštuje onaj natpis na zidu koji stoji. Suva drva odosto, a sirova odosto. Ti si cura mamina, ne pušta te danima. To mama radi sve, baca mi mađije. Ko to radi protiv nas? Ko da svira kontrabas,
neka mala odmori, ma nisam ni ja najgori. Mama radi sve, baca mi mađije, stalno me nervira, pa mi bak suzira. Ona me ne voli, ta Boga ne moli, samo da pokvari sve. Mama, iza vas, iza nas, ova veza je spas. Mama, šta ću sa vama? Opa! Dva glasa s desnog krila. Viki Đorđe. Mama zatečena ovde, ne diram, ne pitam, ništa ne govorim. Mama, i za vas, i za nas, ova veza je spas. Mama, šta ću sa vama? Hvala Aleksa, dobro, Ceca aplaudira. E sad ponovo, pored mene, mama i baka Sare Milivojević. Čama se, ti si? Jedna starogradska, onako lagano. To davno beše, sećam se ja, kad u tvom oku prvi put blazam ja. Kad si meni znao reći, draga, pričaj mi o sreći, ne daj da zalud leti maj. Se ja, kada sam tebi rekla, tvoja sam sva. To su bili dani sreće, vratiti se više neće, ali još te uvek volim ja. Po tihoj smo reci tada često plovili, u malenom čamcu smo se prvi put poljubili. Al sad je sasvim drugčije sve, više neće biti kao pre. Pokraj mene više nisi, čamcem plovim sad po tisi, ali još te uvek volim ja. Malo jazz, malo foxtrot, malo se vraćamo u 30. godine. Da, malo bacamo sa strane nogice, igramo. O, pogledaj ovo, kao na ekskurziji. Od kad nikad nisam vidio Bosanci i Mirjam igri zajedno. Baš mi je drago za njih dvojicu. Tako mi je srce puno. U tihoj smo reci tada često plovili, u malenom čamcu smo se prvi put poljubili. A sad je sasvim drugčije sve. I evo je šestic. Više neće biti kao pre. Pokraj mene više nisi, čamcem plovim sad po tisi. Još te uvek volim ja, ali još te uvek volim ja, ali još te uvek volim ja. Vidimo 6-2, 6-3, 6-4, 6-4, 6-5, dobro, 6-5. Odlazi direktno u šesti krug. Bravo. Za ovu sezonu. Bravo, Duš. Divno. Bravo, stvarno svaka čast. I pet velikih glasova za momka koji je pevao pod rednim brojem 1, Aleksa Žuković Kragujevac. Tako da će on još jednom da nam se predstavi u okviru baraža. Ali, eto, možda je moglo i šeše, ali evo, vi ste to sve tako rekli. Samo da kažemo, Sara je vraćena u takmičenje. Jeste. Sara je bila isparala u prošlom krugu. I to je bila dobra lekcija za nju, da? Dobra lekcija, dobro. Imali smo, ja to uvek ponavljam, 4 mesta. Ona je zauzela jedno od ta 4 mesta i evo je ovde sa 6 glasova otišla direktno u 6. krug. Pa da čujem prvo... Igračku grupu, igračku sekciju. Pa evo ja ću krenuti od Sare. U stvari, možda bi se pre obratila Ani, stvarno, ja znam da Ana, ti voliš da fantaziraš sa izborom pesama, nekada u tome preteraš i odeš u potpuni šiz, međutim... A nije loše da čujemo malo i ovaj repertoar. Mogu da završim. Izvinjam se. Međutim, ovaj spoj, ove dve pesme, ja mislim da Ana kao mentorka dugo ništa pametnije nije smislila. Ovaj spoj, ove dve pesme. Bravo, Saro, bravo Ana. A
Aleksa Šuković, imaš moj glas. Međutim, jedina, dobar si bio. Ali, molim te, Aleksa, ja znam da i prošli put, sećaš se, ja sam ovde žonglirala ispred tebe. Ti i scena ste posveđeni. Mi kao interpretatori služimo tome da nekoga razgalimo, razveselimo, nateramo da se proveseli, da se digne, da se naježi, da se rasplače, da polomi čašu. Ti pevaš sam sebi. Ti moraš da nađeš način da se sa scenom upoznaš. Super izgledaš, lep si, dobro pevaš. Moraš da počneš na tome da radiš, jer tvoja energija dalje od metar ispred tebe ne dobacuje. To je moja jedina zamjerka i rekla bih tvoj najveći problem, ne u takmičenju, zdravlje Bože, bavit ćeš se ovim poslom celog života, povedi računa o tom. Kad sam udala vodu... Dobro, Mili? Pa, stvarno, kandidat broj dva, uopšte, ja sam tvoj fan i od ovih ranijih krugova, to je jednostavno nešto što mi nemamo i ti to tako izvodiš nekako i energetski i dinamički, tačno onako kako treba i pogađaš u centar i jednostavno sa tim tvojim predivnim osmijehom i te, tom nekom epohom u celom tvom izvođenju, ja sam morao da ti dam glas. Hvala vam puno. Aleksa, gledaj, na primjer, na prvoj pesmi si imao grešaka, ali verujem i zbog toga što si tako lepo ušao sa tom farbom divnom, ja sam rekao, gledaj, zaboravit ću to, baš me briga, idem na drugu. Ovo što ti je Marija rekla, veruj mi, to je istina. A jednostavno, kod tvoje interpretacije, ti imaš jednu boju dole koja je predivna i koja je krupna i tačan si relativno. Ali kad odeš gore, otvori ti se nekako nazalno te visine i one deluju iritirajuće. To je bukvalno tehnički problem gdje bi ti trebao, kad odeš gore, kad pritisneš, pazi, ti imaš visinu. Ali to deluje otvoreno, deluje, znaš, to publiku iritira. I ovo je samo jednostavno neki znak, daj molim te poradi na tome, jer to je bukvalno tehnička stvar, jer sa tim izgledom i kad bi se malo probudio na bini, odnosno ja očekujem da ćeš ti to sigurno da uradiš kada budeš siguran u sebi i u svoje pevanje. Zato mislim da bi prvo trebao te gornje lage i onda kad pritisneš, onda ćeš početi da se krećeš i sve će se posloži kako zaslužuješ. Hvala, Mili. Šta kažeš, Mili, gornje lage to, jel da? Mislim da ponoviš to, nisam ovaj... To što ti ne čuješ, to je neki... ne, Mili kad neću kaže, da... vidi, kad se uvati za nešto, on to tri puta u jednoj... Da utvrdi gradivo. Da ponovi, dobro. A šta, aj molim te objasni to što si htio da kažeš. Aj molim te. Pošto sam vrlo precizno mu rekao četiri stvari koje sam želeo da mu kažem za njegovo dobro. Pa vidi, kad si visok to, da se, mislim... Šta kad je visok? Pa kažeš u jednoj rečenici i ne moraš da ponavljaš tri puta jednu istu stvar. Pa moram da mu kažem... A sad te ponavljaš šest. Samo ti kažem, dečko ima visinu. Ali jednostavno drugu boju dobija. Razlika između njegove donje i gornje lage ogromna. Dosta, ali čekaj, čekaj da nam objasni. Čekaj da objasni. Budeš pitao još jednom. Pa možda kaže još jednom da ponovi ako može. Čekaj, Mili. Pa si ti pametan, pa treba slušati to. Gore. Šta je sa donjim lagama? One su dole. Jo, nemojte, molim vas. Ajmo dalje. Dobro, ajde, Violeta, generacija moja. Hej, aj ti generacija, ovi su svi prestarili za nas ovde. Ajde. Pa vidi, lepota je uvek u očima posmatrača. Ja nisam tako doživela Aleksu. Mislim da si ti vrlo sceničan, jako lepo izgledaš, visok si, mlad, zgodan, markantan, a i muško. Ne možeš ti kao muškarac sad ne znam šta ovde da radiš. Tvoj repertoar koji pevaš ne dozvoljava takve performanse. Tako da, recimo, na mene si ti ostavio izuzetno jak utisak. Tako da kažem, lepota je uvek u očima posmatrača. Ja mislim da je ovde trebalo da bude 6-6. Sara, preslatka. Hvala puno. Jako lep repertoar, jako interesantan repertoar. Ti si mnogo simpatično to donela na sceni. Bila si preslatka. Bravo, apsolutno zasluženih svih šest. Ali mislim da prema Aleksi nije fair. Dobro. To je moje mišlje. Ajde, Đole, i ti si muško. Kandidat broj jedan... Mogu da kažem da si mi ljubimac, jedan od ljudi koji su mi ljubimci u ovom takmičenju, nevezano za mentore. Mislim da trebaš da budeš slobodniji kad krećeš da pevaš. Kad odlaziš gore,
nemoj da se preispituješ da li ću ja sad to dohvatiti ili ne, jer ti to imaš. Ti si to na probama sa svojim mentorom prošao bar 10 puta. Prema tome, to što si stao ovde samo treba da bude einspritz da to uradiš onako opušteno kako si to sa mentorom uradio. Jer tebi to jednostavno, tebi ovaj stage stoji. Neko je rekao da ne gledaš, prevaziđi tu priču da imaš 2 metra. Prevaziđi priču da imaš 2 metra. To je dobro što imaš 2 metra. To je tvoj plus što imaš 2 metra. A što je ona u odnosu na tebe kao čvarak. I pucaj. To, time trebaš da se ponosiš. A ko je rekao da mu ne, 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 ja vidim da ćuti i da sluša. A šta će? Pa dopusti me, vidim da me dečko razume, nije ni važno. Pa ja te ne razumem što pričaš. Pa objasniću ti posle. Znači, prepusti se onome što negde kad si sam sa sobom... imaš u svojoj ruci kao audu. Rating, to isto izbaci i ovde na stage. Rating, žele, rating. Kad je u pitanju kandidatkinja znači, broj 2... Glas, daš mu glas i pljuješ ga. Ajde, beži, Đorđe. Ja ga uopšte nisam pljunao, ne znam šta je s tobom. Ajde, bre, ljudi, ja mu kažem da je dečko fenomenalan, ideš u baraž, znači gruni. Pa nemoj gruni, da ga hvališ više tako. Gruni. Šta si mu rekao? Žele, da kandidat broj 2. Ti si bomba u maloj bočici večeras bila. Što se kaže, složen materijal kako treba. Čak ona prva pesma, meni je taj band nekako onako uvek zvučao lokalno. U tvojom načinu izvođenja i prva i druga pesma mi zvuče kao da ceo život slušaš američke pevačice tamo negde iz 50-ih i 60-ih godina. Dobro, Snežana, da čujemo tebe. A, Bože. Kandidat broj 1. Savršeno bi sve to zvučalo da se ti nisi ugasio. Uključi se, probudi se i onda će emitovanje toga što imaš delovati na nas onako kako treba. To je jedini tvoj problem. Što se tebe tiče, lutkice mala, ti nisi bomba, ti si anđeo koji si nas ovde očarala večeras sa svojim šarmom, sa svojom mladošću i divnim izvođenjem ovih pesama koje si odabrala sa svojim mentorom. Puno. Čestitam ti. Hvala. Dobro. Bosanac. Kandidat broj 2. Bravo, bravo, bravo. Bravo za izbor pesama, bravo za interpretaciju, bravo za jedan divan jednu malu dozu erotike u tvom glasu i taj tvoj pokret fizički koji si tako uklopila meni divno da sam ja ovako mator, mlađi od Popovića, ustao da igram, rekao sad će preskočiti srce, ali nije. Bravo, tako, bravo, Ana, za izbor pjesama. Bravo sve. Hvala puno. Što se tiče, nema na čemu. Što se tiče Alekse Šukovića, ja mislim da vi njega pogrešno doživljavate. Svi. Zašto? Njegov fizički izgled, njegov način pjevanja, to je sastavni dio. I ja lično njega doživljavam ovako. Ovo nije skaradno, ovo je, što ću reći, ovo je možda čak preporuka. Ti si fantastičan pevač, izgledom, glasom, nenametljivošću za neki skupi hotel da pevaš ručak kad dođu žene u godinama u 50 na više, pa kad te pogledaju, pa maštaju o tebi, a ti pevaš za veliku lovu, pevaš, izvini, za veliku, ti ima ljudi koji nisu za abu, džabu, ti si ko Julio Iglesias. Nemoj da hvalite više. Molim te. Ti si. Neće to uzeti u ovo. Nema veze. Nema veze. Recimo Bosanac, kad dođu, recimo Bekuta, Snežana, Verica Šerifović, Nada Obrić. Oni ručaju, on pjeva, ne smeta, ali ga gledaju i kaže kakav je to. Da, mi malo ne merkaju. Ali, menadžment hotela te plaća preveliku lovu, mnogo veću nego što je išao na koncerte da se blamiraš, da te neko gađa nečim ili ti njega. Prema tome, ti si otmen, lijep, nenametljiv i takav si. Da li ti trebaš ovde? Meni ne smeta. Što si ti ovde? Ali ti očito se ne snalaziš ovde. Ti ne možeš napraviti špagu. Sad, ti si balader jedan i ti jednostavno tako radiš. I ja sam ti zato dao glas.
Ma na finjaka I, pa ga I ako ti mogu reći, čestitam ti. Da li dobro. Si ga razumeo? Gde će on da ide da radi posle ovoga koliko su ga nahvalili da može da radi u hotelu, da peva za ručak I da mu publika bude ne znam koliko godina. Ovakav mlad momak koji je za klubove, idu, za diskoteke, tada idu za sve, 50 znači, najviše na ručak. Da. A ove mlađe rade I ne mogu da izađu. Gde ste vi u staračkom domu? Znači, znači, to je recimo preporuka I za Svetlanu posle 14. juna. Tako je, ali za tebe je preporuka starački dom. Pa mislim, bre... pa mi smo već u staračkom domu, samo I ne znamo. Da, da. Pa mi ćemo nazvati ovo Zvezde grada starački dom. Pa ja još... Čekaj, daj da čujem Svetlanu. E, sad me interesuje. Ajde. Da se nosite, bre. Ko je to? Ajde, bre. Bravo, ja sam prvo znala da će biti ovakav ishod glasanja. Znala sam da Mili neće dati glas. Znala sam, to je tako pokvareno. To je znala? Toliko jadno. Pa kako kapela pa faš, pa ja sam ti objasnio zašto mi se... Hoćeš da učutiš, sam ja govorila... Neću da učutim kad ne možeš me prozivati. Jesam li ja govorila čekaj, dok si ti lupeta gluposti? Ma, nosi. Slušaj, kako ti kažu, slušaj, dete. Ti super izgledaš, ti si sceničan, ti jako lepo pevaš, ti si nešto što voli publika, publika je to pozdravila. A ja samo slušam puls publike. Da li ćeš ti da pevaš gospođama u godinama ili klinkama, to će publika odlučiti. Nema ovo su jako ružni, maliciozni nema komentari klinki. I mislim da si oštećen za glas. Hvala lepo. Hvala puno. Tako je. Neću više sramota, bre. Neću sramota, bre. Ne znam šta će Ana da kaže, čekaj. Kompleksaši, bre. Čekaj Anu da čujem sam. Kako ne treba da kažem? Da se zahvalim kolegama, konačno čuju šta treba da čuju I konačno daju glasove. Za razliku od toga. Boj da peva kako treba da peva. Pustite Anu da kaže, žena. Mi smo samo realni. Hvala na divnim komentarima. To su svakako I meni prijaju I gode Saro. Ona uvek dođe sa ovolikim spiskom pesama I mi ja imam muku da izaberem šta ćemo. Evo, ja predlažem Ali smo večeras ubole. Ja predlažem da zakupim hotel pa jedan. Pa mi podržavamo da tu decu. Da pozovemo Aleksu da peva. I ja ću pozvati tebe, pozvaću Snežanu, pozvaću. Ali posle 14. juna da može Nije I Svetlana može, dođe. Može. Koliko imaš ti Viki godina? 48, već e, sam ti rekao. Ti dobit kartu Šale za taj su vam hotel. Jako neumesne. Neumesne su Dobro, vam Dobro, ja, ja, Pozvaćemo, ovo nije u redu. Zaista nije u redu. Doći ćemo I Bosanac I ja, Varno, tako sramo. Da ćemo ne, biti svi. Ne može vama je zabranjeno. I pozvaćemo I gospođa Novku. Nebesa, a oni tako, a u Zvoku pozvaćemo I ceo ovaj ovde odred gore. Ajde, ove maturantkine ćemo ajde. Pozvati. Da. Ajde, prekidaj, dete mi žuljaju sandale, ne može da stoji više. Ništa, čuti bolje, pa mesni si kad čutiš. Dobro, izvoli, Dobro, Sanja. Neće biti baraža, pa možeš odmah da se izuješ I nema šta da čekaš. Znamo koja je ta muka sa štiklama. Elem, svakako ste bili I tekako zanimljiv takmičarski par. Tebi čestitamo, Saro. Hello. Aleksa, ajde malo još to da pomerimo pa da bude ta šestica I da budeš deo ovog takmičenja, jer zaista mislimo I publika da ti ovde jeste mesto. Hvala puno. Hvala tebi. I hvala preostalim kandidatima koji strpljivo čekaju na svoj red. Prema tome, sada će izaći, to mogu slobodno da kažem, dve I tekako kvalitetne devojke. Thank you.